radio na live-u, pio sam i neko je rekao imaš više gledalaca od Pinka. 160.000 ljudi, jeste normalni. Više gledalaca nego Pink. I ja sam rekao kakav Pink, isprozivao sam ga i onda on meni pretio preko telefona da ja povučem reč. I ja sam mu rekao najjače, ispustimo slušalicu i tako je sve krenulo. Jel možemo da ispeglamo to nekako? Pa nema potrebe. Ja mislim da je on u principu cool lik. Jedino što možemo da ispeglamo njegovu kosu, pošto je onako talasasta. Šalim se, nećemo započeti nikakvu dramu. Ja sam malo popio, ali nećemo da se svađamo. Ovdje nismo da se svađamo, ne, smo ja da, da, bi, da se družimo, da se volimo došao, i da... Kada bi on došao ovdje u live, da bi to bi isto gorilo. Više nego sa... Pa nego da, ali ne bih baš da se spuštao na taj nivo. Moram, moram biti iskren, naš... Ali mislim da bi to bilo jako interesantno. Bilo bi interesantno, bilo bi gledano, ali... Smatram iskreno za a tebe. A i on voli, voli show. Moram ti objasniti jednu stvar. Jeste voli show, ali ti si me prozivala. Ja te nikad nisam prozivala. Ne, ne, ne. Ti i ja smo imali što god smo imali, ono, neku prozivku, malu ne, mini ja prozivku, nebitno. Ja ti za si tebe, pominjao moje ja silikone i moje godine. Ja volim tvoje silikone i zato sam kako ih... Možeš da, kako uopšte možeš da tvrdiš da imam silikone? Ma. Ali silikoni manje više. Ali a znaš ti objasniš što je stvar? Znaš ono u osnovnoj školi kada čupaš, mater... kada čupaš ono devojčicu jer ti se sviđa. Tako sam ja čupao preko storija, razumeš? Da. E, a što sam teo? Ja se baš osjećam ovako nekako staro i u penziji pored tebe. Nemoj da pričaš tako, ja ću te pormladiti. Baš, baš sad kad sam se podsjetila šta si napisao za mene, sad sam se nekako slušaj, razlužila. A slušaj šta je sa teom, ne, ne, to sam ja bio mladi i glup. Ali šta sam teo ti kažem, ja za tebe, iako sam te prozivao, nisam mislio da si loša osoba. Za njega smatram da je loša osoba, razumeš? Pa, i to je ono što... Ne možeš da znaš. Znam i zato on... ne bih želeo nikad da se mirim sa njim. Ne želim da ga prozivam više, ne želim da se svađamo i to, razumeš, što me ne interesuje, više ne zanima me, ali on je smatram da je loša osoba i zato se ne bih pomirio s njim. A za tebe ne smatram da si loša osoba i nemam nikakav problem da se družimo, da budemo prijatelji, da se zebamo i to. Hvala. Tako da to je bitno. Ali, malo vedrije teme, sad ćemo odigrati kratko.